Tamara Marković, operska pevačica, bila je do 2010. mislim član opere Narodnog pozorišta. Ovdje je čujemo opera Ana Bolen i po tome i pamtimo. I onda ste nestali, jednostavno ste nestali. Šta se događalo od tada do sada? Je li još pevate? Pevam, naravno, i uvek ću pevati. Ko je jednom osjetio scenu, taj verovatno ne može nikada sa tih dasaka koje život znači da siđe, ali dođe jedan trenutak u životu kada posle određenog umetničkog iskustva i iskustva koje je stečeno na domaćim i na inostranim scenama, čovjek poželi to znanje da prenese na... I da podeli. I da podeli, da prenese na nove, mlade generacije i eto, to se upravo desilo pre godinu dana. Vi imate sada, u stvari, jedan projekat gde učite mlade ljude čemu? Zajedničkom muziciranju. To je jako interesantno da slušaju jedni druge, da zajedno nastupaju, da slušaju druge instrumente, instrumentalisti da slušaju glas, pevači da slušaju violine, flaute, klarinete, klavire i to su vrlo interesantne kombinacije. Jedna od tih kombinacija koju sam predstavila u Segedinu proglašena je za najbolje pripremljenu kompoziciju i za najbolji ansambl koji je na tom koncertu nastupio. To je bio koncert u Muzeju Moro Ferenc, a kompozicija je bila od našeg savremenog kompozitora Rajka Maksimovića, Ravanica. Pored toga, vi ste sada u Subotici, tamo živite, jel? Jeste, i to je došlo kao posle jednog koncerta koji sam imala u gradskoj kući u Subotici, gde sam pevala uz kamerni orkestar Subotičke filharmonije arije iz Bachove Pasije po Mateji. A projekat je vrlo interesantan, zove se Čija je ovo muzika i mi praktično promovišemo srpsku muziku klasičnih kompozitora i savremenih srpskih kompozitora u Segedinu, jer to je najbliži grad Subotici, jer nema ni 50 km, tako da imamo jako dobru razmenu i saradnju sa solistima iz Segedina. Kada vi držite tu obuku i kada radite sa studentima, mene interesuje kako to izgleda, jer vi i pevate? Jel im kažete ovo nemojte, ovo uradite, ovo su tehnike, ovog treba da se čuvate? Ili da li ta obuka je uvek u vidu nečeg teorijskog ili primenjujete i neka svoja iskustva? Pa naravno, i u domenu prakse uvek primenjujem, uvek im pevam. U krajnjoj liniji svi ti instrumentalisti moraju da pevaju i njima i profesori njihovih instrumenata, kao što je violončelo, kao što je klavir, kao što je violina, uvek im govore da treba da otpevaju tu frazu, a zatim da je odsviraju. Isto tako, pevačima sugerišemo uvek da slušaju i ovu drugu stranu koja je klavir, ili je klavir i klarinet, ili je klavir i flauta, eto, to su te neke od kombinacija koje se nalaze u mojoj klasi i koje zaista sa najvećim uživanjem radim sa tom decom, ali sve vreme im pevam. Pored toga, vi imate i gostovanje u inostranstvu, jel primate pozive, jel odlazite na neke scene, jel računate da ćete nam ponovo doći u Beograd, da ćete pevati u operi, jeste razmišljali o tome? Da, pa evo, posle ove Ane Bolen, koju smo upravo čuli, to je uloga Jane Seymour, imala sam još puno uloga u Beogradskoj operi i to su bile Šarlota u Masneovom Werteru, zatim Preciozila u Moći sudbine, Santuca u Kavaleriji Rustikanoj, Majka Hasanagina, i Eboli u Verdijevom Don Carlosu. Moram da kažem da najdraža moja uloga je Jane Seymour upravo i to je uloga po kojoj... Sako smo izabrali. Jeste, po kojoj me beogradska publika pamti, ali najviše sam pevala i u inostranstvu, u Kavaleriju Rustikanu, u Ljubljani na festivalu, u Mariboru, novu produkciju u Nemačkoj.
bilo kao opera ili u koncertnom izvođenju. Mnogo vam hvala što ste došli i uvek nas obavestite o svemu. Obavestite nas i o svojim nastupima i kad imate talentovanog učenika. Naravno, ovaj program je tu da ukaže poverenje mladim talentima. Hvala najlepše. Oni su upravo dobili prve nagrade na takmičenjima i u pojedinačnim solo kategorijama, a takmiče se naravno i u ovim ansamblima i postižu izuzetne rezultate. Hvala i vama. Hvala vam puno što ste došli.